dan i dobrodošli u seriju Matematika u srcu. Nalazimo se u Kosovskoj Mitrovici i u današnjoj emisiji predstavit će se Milica Bođović i Đorđe Zubac, učenici gimnazije u Kosovskoj Mitrovici. Oni su vredni, uspešni, vole matematiku, ali voli da se druže sa svojim vršnjacima. Kažu da je matematika nauka mladih, drugačije i ne može biti. Bavljenje matematikom je takva gimnastika uma da je za nju potrebna sva gibkost i izdržljivost mladosti. Pa da pogledamo emisiju. Gimnazija u Kosovskoj Mitrovici počela je sa radom 1919. godine po ukazu kralja Aleksandra. Naša škola je od uvek bila za primer i možda jedna od najjačih škola na Kosovu i Metohiji. Sada trenutno ima 244 učenika, ukupno 12 odeljenja. Dva smera imamo, to je prirodno-matematički i društveno-jezički smer. 7 odeljenja prirodno-matematičkog i 5 odeljenja društveno-jezičkog smera. Ja sam Milica Božović, učenica sam 3. razreda prirodno-matematičkog smera gimnazije u Kosovskoj Mitrovici. Zovem se Đorđe Zubac, učenik sam 3. razreda prirodno-matematičkog smera gimnazije u Kosovskoj Mitrovici. Prvo takmičenje iz matematike imala sam u 4. razredu osnovne škole kada sam ostvarila značajnije rezultate. Takmičila sam se znači, u nastavku osnovnog obrazovanja uglavnom iz istorije srpskog jezika kada sam osvajala stalno prva mesta na opštinskom i okružnom takmičenju. Onda imamo u 7. razredu opštinsko i okružno takmičenje iz matematike i nagrade. E onda od kako sam krenula u srednju školu, pošto sam upisala prirodno-matematički smer, bila sam prvenstveno koncentrisana na te nauke, znači matematiku, fiziku, hemiju i biologiju. Na opštinskom takmičenju iz matematike sam u prvom razredu osvojila prvu nagradu, na okružnom drugu. Iz fizike su takođe to bile prva i druga nagrada, iz biologije oba prva mesta. I onda u drugoj godini idem na prvo republičko takmičenje, tu u ovom slučaju bila biologija. Iz matematike sam ostvarila takođe prvu i drugu nagradu na opštinskom i okružnom takmičenju, kao i iz fizike. U 3. razredu sam prvi put otišla na republičko takmičenje iz matematike, to je ove godine, koje je bilo u Kraljevu, iskustvo je zaista bilo lepo. Pored toga, bila sam i na republičkom takmičenju iz biologije, ostvarila sam 3. nagradu u Novom Sadu i pored tih takmičenja išla sam takođe na takmičenje iz istorije, plasman na republičko i iz srpskog jezika i književnosti. Počeo sam da se takmičim u 4. razredu, moje prvo takmičenje je bilo takmičenje iz matematike tada u 4. Kasnije sam nastavio u 5. i u 6. takođe sa takmičenjima iz matematike, kao i iz nekih drugih predmeta, na primjer biologija i istorija. I u 7. razredu sam prvi put otišao na svoje državno takmičenje iz matematike koja se održavalo u Vršcu. U srednjoj školi sam nastavio sa takmičenjima, u sve 3 godine sam išao na takmičenje iz matematike, a u drugoj samo iz biologije. Drugu i treću godinu sam učestvovao na državnom takmičenju iz matematike. Takođe sam išao na takmičenje zvano Misliša, koje se održava u okviru matematike sve 4 godine srednje škole i na njima sam postigao neke značajnije uspehe. Božović Milica i Đorđe Zubac su učenici koji su učestvovali na republičkim takmičenjima iz matematike, iz biologije Milica, iz fizike i tako dalje. To su učenici jako vredni, marljivi, dobri su i sportisti. U svakom pogledu su učenici za pohvalu. Moj talenat su prvi primetili moji roditelji dok sam bila još mala, zato što sam bila prilično zainteresovana za prirodne nauke i radoznala. Moj talenat prvi je primetio moj deda koji je uočio te sitnice koje ukazuju na moje interesovanje za brojeve.
Gimnaziju sam upisala zato što smatram da pruža obrazovanje iz različitih oblasti, za što sam zainteresovana. Što se tiče profesora, oni su zaista zaista nam pružaju veliku motivaciju, pomažu nam, dobri su, imaju, puni su razumevanja. Kada, na primjer, spremamo takmičenje iz nekih predmeta, profesori iz drugih predmeta nam olakšavaju tako što nam pomažu da odložimo malo odgovaranje. Milici već drugu godinu kako držim engleski jezik i mogu da kažem da se radi pre svega o izuzetnom detetu, ne samo o izuzetnom učeniku, već o izuzetnom čoveku. Odnosno, mogu da kažem da svi ti njeni uspesi u stvari nisu posledica samo njene inteligencije, već smatram da je ona i velikim trudom i radom doprinala da ostvari sve to. Milicu sam upoznao u srednjoj školi i mogu da vam kažem da je ona sjajan prijatelj, da je vredna, ambiciozna, obrazovana, kulturna, da je takođe veoma perspektivna, svestrana je apsolutno, harizmatična. Kada izađemo s njom u grad, nikad nam nije dosadno, uvek je tu za nas, beleži stvarno zadivljujuće rezultate, svi se jako radujemo i njenim uspesima. Milica, naš drugarica, ona je veoma svestrana osoba, jako je pametna, uvek nam pomože, šta god je nam treba, ne samo oko matematike, nego bukvalno šta god je zatražim, uvek je tu za nas. Trudi se da nam svima izađe u susret. Pa mnogo mi je drago što uspeva u svom cilju, na svom putu. Uvek nam pomaže, u odeljenju je jedna od najboljih učenica, najbolji učenike u školi i osnovno je bila takva. I to je to, i stvarno je pravi prijatelj, pravi. Jer u osnovnoj školi sam pokazao interesovanje za te prirodne nauke, koje su uticale na to da ja upišem gimnaziju prirodno-matematički smer, a i drugi razlog je to da mi je ovo porodično. Takođe, moji otac i majka su bili u gimnaziju matematičkom smeru. E sad, o profesorima ovde imam sve pozitivne misli. Mislim da ne trebaju da menjaju ništa u svom radu, da rade baš onako kako treba. I jedno što bi možda mogao da kažem da se promeni je to da odnos između učenika i profesora trebalo bi da bude malo drugačiji. Jer da bi više delovali kao prijatelji, odnosno drugari, tako da kažem, nego kao profesor i učenik. I mislim da bi sve i nastava i časovi i učenje čak bilo uspešnije. Pa Đorđe, pre svega jedno dobro, lepo vaspitano dete, ja to volim da istaknem, zato što je to, po mom mišljenju, jako bitno danas. Dobar đak, ima odličnu razvijenu logiku, tako da ima uspeha ne samo u matematici, nego u svim prirodnim naukama, znači gde se logika zahteva. Ja ne znam čime će se on baviti kasnije u životu, međutim, čime god da se bavi, s obzirom da veoma lepo razmišlja, veoma brzo razmišlja, veoma je talentovan, bit će uspešan čime god se bude bavio. Još i nego što smo krenuli u predškolsku i osnovnu školu, mi smo zajedno izlazili i bake su nas zajedno odvodile na sladoled i tako dalje. A onda u srednjoj školi krenuli smo da se družimo, naravno, pošto smo drugari iz odeljenja. I Đole nam stalno pomaže svima oko matematike i oko drugih predmeta, zato što mu stvarno to dobro ide. Izlazimo i u grad zajedno i viđemo se po diskotekama i tako. On je zapravo jedan dobar drugar, stalno se družimo, igramo igrice zajedno preko interneta i tako dalje, bavimo se sportom. Pre svega on je tu uvek mi pomogne oko matematike, oko svega, jer je baš bistar što se tiče tih prirodnih nauka. Ja i Đole smo se upoznali u predškolskom, a tada sam ja bila zaljubljena u njega, on je bio moja prva simpatija. A nakon toga krenuli smo u osnovnu i bili smo u istom odeljenju. Družili smo se i tad, jako je dobar, on je jedan od boljih učenika u našem odeljenju. Uvijek je tu za nas, kad god nam je nešto potrebno, kad god imamo neki test. O takmičenjima mislim da ona treba da pokažu ili da izdvoje učenike koji su talentovani u nekim određenim oblastima, kao i da treba da ih predstave široj javnosti, polako kroz niži pa sve do najviših onih
rangova takmičenja. Mislim da su takmičenja potrebna pre svega zbog psihičke pripreme učenika za prijemni ispit, a pored toga mislim da su i neki dodatni način da učenici provere svoje znanje, svoj trud. Po meni takmičenja i nisu baš neki pravi pokazatelj znanja, jer se za njih sprema samo neke određene činjenice ili određeni zadatak, zavisi iz kog predmeta se vrši takmičenje, ali veći pokazatelj znanja bi bio škola, a najveći pokazatelj znanja bi bio sam život. Za niže nivoje takmičenja nemamo neku naročitu pripremu jer su časovi dosta efikasni i intenzivni, ali i kasnije pripremamo se uz pomoć profesora i neke dodatne literature kao što su matematički časopisi. U osnovnoj školi sam se u 7. razredu spremao malo više jer to mi je bilo prvo državno takmičenje iz matematike. Tada sam uzimao onaj matematički list koji si izdavao još tada za osnovce. Često mi se desi da naiđem na neki zadatak koji ne mogu odmah da rešim. Ja sam dosta uporna i pokušavam, ali ukoliko se desi da zaista u tom trenutku ne mogu, obično ostavim i kada prođe čak i nekoliko dana, da i ne razmišljam o tom zadatku, kada se opet vratim, rešenje mi veoma brzo dođe. Zadatke radim više usmeno nego pismeno, ja sam takav tip, jer ja želim da shvatim ono šta se radi, odnosno da shvatim o čemu se radi u zadatku i pokušavam da ga prvo uradim usmeno, da znam otprilike kako ću da ga uradim, a onda to prenosim na papir. Ako neki zadatak ne mogu, tako onda ili mora da se ispišu neke velike cifre ili brojeve da bi morao da ih izračunam tu na papiru, onda radim na papiru. Faktor sreće u nekim situacijama može da bude bitan, zato što postoje neke oblasti koje nam nisu legle, pa onda da ne možemo dobro da uradimo zadatak, ali takođe smatram da ne može toliko da bude presudan za takmičenje, zato što uvek su takmičenje konstruisane iz različitih oblasti, tako da ukoliko zaista imamo talenat i prethodno stečen trud, možemo da se pronađemo barem u nekim od tih zadataka. Faktor sreće konkretno kod mene su ti logički zadaci. Znači, što više logičkih zadataka i što manje onih zadataka iz gradiva, to više broja poena normalno na takmičenju za mene. Dan pre takmičenje volim da ne razmišljam o sutrašnjem danu, već da budem opuštena, da šetam po prirodi, čitam knjige ili sviram klavir i na taj način da se psihički opustim i budem spremna. Dan pred takmičenje, mislim, nemam nekakve posebne pripreme, psihološke niti bilo kakve pripreme za zadatke ili tako nešto slično. Znači, pokušam da dan iskoristim samo da se odmorim, da provedem ono najlepše što mogu sa društvom, kao bilo koji drugi dan. Na pismenim takmičenjima uglavnom nemam tremu, međutim, dešavalo mi se da onda na drugim takmičenjima, na primjer kada treba da sviram ili nešto govorim, kada osetim kako osobe direktno slušaju moje izvođenje, onda mi se dešava da se pojavi trema. U ranijim razredima sam imao u osnovnoj školi tremu, ali sada u srednjoj školi već ništa, takmičenje mi dođe kao neki bilo koji drugi ispit ili kako god. Po meni, talent je vrlo bitan faktor kod svake osobe, jer on nam pomaže da lakše savladamo neko gradivo ili bilo koju oblast iz života, ali ako bi neka osoba žela da se bavi nečime zašto nije talentovana, na primjer, naravno trebao bi joj mnogo veći rad nego onoj osobi koja jeste talentovana. E sada, postoji još jedan bitan faktor u svemu tome, to je inteligencija. Ona nam pomaže da brže završavamo neke stvari ili da se brže snađemo u nekim novonastalim situacijama. Tako da su sve te tri stvari, ako mogu da kažem, vrlo bitne za svaki uspeh čoveka. Mislim da su rad i talenat dosta važni i da talenat ne čini celokupni uspeh, već da je samo mali deo, dok je veći deo rad, jer onaj koji ima talenat, ukoliko ne radi na sebi, ne postiže dovoljne i određene rezultate. Što se tiče škole, uspehu se radujem ne baš toliko, ali ako je u pitanju bilo koja oblast iz života, uspehu se baš radujem. Neuspeh mi je tu samo da bi naučio nešto iz toga, pa da probam opet još bolje sledeći put i da uspem u nekim stvarima. Uspeh doživljavam kao motivaciju veću za dalji trud, međutim često mi se dešava da neuspeh doživim kao još veću motivaciju, zato što su neuspesi uglavnom posljedice ili nekog nedostatka dovoljnog rada ili opet tog nekog nedostatka faktora sreće. Bilo koju pozitivnu stvar da uradim u životu ili da uspem u nečemu,
Ja častim sebe tako što doživim taj neki nalet nekih pozitivnih emocija. To je po meni i najbitnija stvar u životu. Materijalno je sasvim nebitno. Jer šta god da kupim sebi za neki uspeh, to je sasvim nebitno. Neće me toliko učiniti srećnim kao onaj prvi nalet emocija kada sam shvatio da sam uspeo u nečemu, da sam pomogao nekom ili bilo što nebitno je. Posle nekog uspeha na takmičenju volim malo da odmorim i posvetim se nečem drugom, ali obično to ne traje dugo i vratim se svojim redovnim obavezama. Moje iskreno mišljenje o sebi je da sam jedna pozitivna ličnost. Što se tiče znanja, mislim da sam u ovoj našoj nekoj sredini iznad proseka, slobodno mogu da kažem, kao i što se tiče inteligencije mogu slobodno da kažem da sam negde iznad proseka. Te stvari bih u kasnijoj životnoj dobi želao da iskoristim. Mislim da sam u nekim stvarima istrajna, ali ne volim puno da pričam o sebi, pa volim više da to meni kažu moji roditelji ili neki drugi koji me poznaju. U slobodno vreme volim da sviram klavir i čitam knjige, a kada već nastupi ovako lep vremenski period, najviše volim vremena da provodim napolju, ili vozim biciklu ili šetam po prirodi, družim se sa drugarima i drugaricama. Mislim da je druženje veoma bitno i da znači svakom pojedincu, zato što ljudi međusobno razmenjuju iskustva. Najviše volim da čitam klasiku, pre svega ruske klasike, ali pored toga često imam periode kada čitam različite psihološke knjige, kriminalističke ili istorijske. Takođe volim da u slobodno vreme rešavam neke zadatke za koje nisu potrebni ni olovka ni papir. Tako, na primjer, pre nego da krenem u školu, pročitam često iz knjige IQ izazov neki zadatak kojim se zatim bavim na putu do škole i veoma sam nestrpljiva posle da saznam da li je rešenje do kog sam došla dobro kada se vratim kući. Mislim da nam putovanje uvek ostaju u lepom sećanju, da sa njih uvek nosimo nove iskustva i saznajemo o drugim kulturama, civilizacijama, običajima, tako da je to veoma važno i predstavlja dopunu našem obrazovanju. Najveći deo slobodnog vremena provodim sa društvom, izlasci kao i sportovi. Najviše se bavim sportovima koji ne zahtevaju mnogo te fizičke spremnosti. Od njih volim ponekad da odigram neku partiju košarke, volim da igram tenis, ali ovde baš nema neke uslove za to. Od ostalih sportova u kojima je zastupljeno više razmišljenje i mozak, volim da igram šah, koji me moj dad naučio da igram, igram bilijar kao i stolni tenis. Od školskih lektira knjige koje nam zadaju tamo, uglavnom sve redovno čitam. Mogu da kažem da knjige nisu loše, ali ima nekih stvari koje više volim da radim, tako da vreme baš i ne volim da provodim za čitanje knjige. Kada sam sam, volim da slušam muziku. Ne smeta mi kada sam sam, volim ponekad. Takođe, radno posećujem i teretanu. Imam još jednu stvar koju volim da radim u slobodnom vremenu, to je slaganje Rubikove kocke. U životu se bavim stvarima koje uglavnom zahtevaju razmišljenje i logiku. Tipa igranje tih video igrica koje su vrlo zahtevne i u jednoj sekundi, na primjer, ima milion tih događanja o kojima treba da se razmišlja i sve treba da se vidi. Putujem baš kada moram ili kada je neka zanimljiva destinacija gde se uglavnom ide sa društvom, tada volim da putujem. Najviše volim geometriju, zato što nikad ne pruža mogućnost da rešavamo po nekim tačno utvrđenim formulama ili obrascima, već rešenje nastaje kao rezultat neke naše maštovitosti, kreativnosti, nekog našeg zamišljanja modela u glavi. U matematici najviše volim geometriju, jer tu mogu da bukvalno nacrtam sve ili zamislim sve, bilo koje geometrijsko telo, geometrijsku figuru ili bilo koju drugu stvar koja se tiče geometrije. Znači, mogu lepo da nacrtam, da zamislim, da vidim kako to sve ide.
Pored matematike, volim sve druge prirodne nauke, a i društvene. Pre svega, najviše volim fiziku, biologiju, hemiju. Takođe, od društvenih nauka volim istoriju. Od drugih školskih predmeta volim uglavnom one prirodne nauke. Obožavam hemiju i mislim da ću sa njom nastaviti nešto u daljem toku života. Fiziku takođe dosta volim, a dobro mi idu i jezici. Engleski mi odlično ide, završio sam i mnogobrojne kurseve engleskog jezika, tako da engleski sad skoro da tečno govorim. Pre svega smatram da matematiku treba ubaciti na svim fakultetima, jer pored suštog rešavanja zadataka pomaže i rešavanju različitih čak i životnih problema i različitih situacija, svakodnevnih situacija sa kojima se neprestano susrećemo, tako da mislim da je veoma važno da svi, bez obzira čime da se bavimo, matematički razmišljamo. Ono što bih ja promijenila u školstvu jeste veći broj tih van nastavnih aktivnosti, veći broj seminara, zatim naučnih festivala, festivala za fiziku, hemiju, takođe veću motivaciju, povećanje motivacije učenika upravo preko različitih nagrađivanja, preko različitih edukativnih putovanja. Živim sa mamom i tatom i mlađim bratom. Naši odnosi u porodici su dosta harmonični. Što se Milice tiče, ona je jedno vredno, radno, dete puno entuzijazma, o tome govori njeni rezultati. Nalazi se u jednom turbulentnom sada vremenskom periodu kada odlučuje čime će se baviti u životu. Mi se kao roditelji njoj u tome nećemo mešati. Bićemo tu da podržimo svaku njenu odluku. Obzirom na to da se ona, da je učestvovala i da ima interesovanja ne samo za prirodne, već i za društvene nauke i za klavir i tako dalje i tako dalje. Verovatno da ima veliki onako asortiman, lepezu razmišljanja čime će se baviti. Sa bratom se dobro slažem. Naravno da postoje situacije u kojima se ne slažemo, ali uvek naše svađe veoma brzo prođu. Volim da posmatram način na koji on uči, zato što se veoma razlikuje od toga na koji sam ja navikla. Moja sestra i ja se veoma slažemo. Ona meni pomaže mnogo oko škole, ali ja imam neka druga interesovanja. Ja se njoj divim kako sve to uspeva, da svira klavir, da ide na sva ta takmičenja, ali sve u svemu ona je meni podrška šta god ja radio. Živim sa majkom i njenim roditeljima, koji su mi podizali još od mojih malih nogu. Najveća podrška u mom životu mi je moj deda. Kada god imam neki problem u životu ili nebitno, uvek se posavetujem sa njim, jer čovjek je mudar i inteligentan. Boljeg čoveka u životu, mogu da kažem, nisam upoznao, jer stvarno mi mnogo znači u mom životu. Od ostalih članova porodice, baba mi takođe mnogo znači. A i majka koja je tu stalno za mene da mi pomogne oko bilo kojih stvari, takođe i oko škole. Pa, roditelji su uglavnom subjektivni kada pričaju o svojoj deci. Jako je teško biti objektivan i nepristrasan, ali Đorđe je zaista jedno dete za primer, dete kojim bi se svaki roditelj ponosio. Jako je poslušan i izuzetno dobar za saradnju, ima jako dobar karakter, što je meni kao roditelju prilično mnogo pomoglo u ovim teškim vremenima da ga vaspitam i da ga dovedem na neki pravi put. Cilj mi je da gimnaziju završim sa skroz odličnim uspehom. Kasnije bih volio da upišem neki fakultet koji je vezan za neke prirodne nauke. Uglavnom, na što bih ciljao, to je neka hemija, a ako ne to, onda neka informatika, pošto je to danas baš ono traženo. Trenutni cilj mi je da završim gimnaziju sa što boljim uspehom. Iako još nisam odlučila šta ću tačno upisati, verovatno će to biti neki prirodni fakultet. Vidim sebe u budućnosti za nekih 10 godina kao porodičnog čoveka koji ima neku veliku kuću, živi pod nekim višim standardima, kao i možda na poslu čoveka u nekoj kancelarijskoj fotelji koji dočekuje neke stranke ili bilo šta drugo. Sebe za nekoliko godina vidim kao osobu koja je ispunjena i zadovoljna onim što je postigla do tada. Pored toga,
Mislim da je ono što je glavno da budem zadovoljna time kakav sam čovjek postala i takođe da pomažem i drugim mladim ljudima da se usavršavaju i obrazuju.